Esperanto, snimani su neki filmovi u Hollywoodu na Esperantu. Ima je film Inkubus u kome glavnu ulogu tumači naš nesretni Miloš Milošević koji će posle toga biti ubijen u Hollywoodu. Ali on, taj film je ceo snimljen na Esperantu i govorilo se da u nekom novom dobu svi ljudi će se sporazumevati na Esperantu. Sad je idealna šansa da se vrati ta zaboravljena priča, jer evo imamo Evropsku uniju gde je službeni jezik engleski, sad Britanija posle Brexita izlazi, sad ne znamo na kom jeziku će... A mi kažemo pričaj srpski da te ceo svet razume. Možda. Srbo Esperanto. Da, ali kako si ti počeo da učiš? Tad je to bila velika moda. Pa, bila je moda, ali ne samo moda. Ja sam odrastao u Južnoj Bačkoj, tamo su kolonisti. Zove se Nova Gajdobra. Deca od partizana i od onog svega, novi svet, novi jezik, neće biti rata. Svi se služimo jednim jezikom. Izvinjavam se, malo sam promukao. Nema veze. I šta se dešava? Nekih 58. 9. ušao je Esperanto kod nas u školu u Bačkoj Palanci kao jedan seminar. I kažu, i mi mnogi se prijavimo tome. I dan danas sam zapamtio Esperanto lingvo estas bela. Esperantski jezik je le. I onda mi kažu u tom predavanju, cela gramatika na dopisnici. Pravopis Vukov, naš, znači svaki glas, svoj znak. A reči iz svih jezika. Čini mi se, ako se dobro sećam, naš je bio broj 3. On liči na engleski, kako se kaže engleski? 3. Drvo. A i na... Free. 3. Znači uno, du, tri, kvar, kvin, kvar, kvartet i tako. I to smo bili zaljubljenici u taj jezik. Kažemo, svi ćemo govoriti. I posle sam ga ja delom vidim zaboravio i sve to. Život ide dalje. A jesi nekad negde sreo čoveka koji zna Esperanto i da si s njim razgovarao? E, bravo. Pa jesam, ali davno je to bilo. Koga je? Jer smo mi učili kao turisti. Zato sam ja i nazvao esperantski jezik za mene intimno. Turistički jezik. A čekaj, koji turista je znao Esperanto? To ne mogu da se sveti. Dakle, ideja je bila da gde god da se po svetu putuje. Pa neki Nemac, koje je znao je? Ja mislim da je bio Rus. Rus. Čekaj, pored srpskog ti si sa Rusima razgovarao na Esperanto. Pa čekaj. Ali to je bilo kratko jer smo učili, davno to bilo, 68. Čekaj, više niko ne govori o Esperantu. To je kao zaboravljen. Zaboravljen jezik. Jer sad ću vam reći, ajde da pređem na ovo. Uđem ja na internet kao penzioner, ja sam u penziji već 10-15 godina, i traže Esperanto i nađem. Kuća u Žarko, ulica, ta i ta, to i to, i ja prošetam gore, piše Esperanto, ja unutra, dobar dan, sav obradovan. Ja sam došao da obnovim Esperanto, pa kaže, mi ne držimo kurs Esperanto. To je naziv škole. Engleskog, nemačkog. Ja se razočaram. Čekaj, za sve te jezike, a škola se zove Esperanto. Škola, jaka škola za strane jezike. Ali ne uči se Esperanto, oni ne znaju ni šta je Esperanto. Ne. Pitaju nešto na Esperanto. Ali evo, istina živo. Ali Esperanto je jedini jezik koji mi možemo da se obraćamo raznim vanzemaljcima, jer oni isto znaju Esperanto. Evo, ti si kao pesnik sreo neke ljude. Evo sad. Špijuni u svetu. Čekaj, da im. To je napisano posle toga. Evo, sreo, evo, to je naša... Šta treba da čitam? Špijuni u zraku. Da. Video sam svetlo u jedinom zraku kako veliku zagonetku nosa i u njemu upoređene lance života i žive strukture ponosa, potom oko ovozemskih divota i kako iz zraka neka bića vire. Video sam svetlu žbire, što na svaki naš korak motre, umisao bi kao u kuću da nam uđu. Ali evo, mi smo ovde nekoliko puta pokrenuli pitanje raznih vanzemaljaca, raznih nerešenih enigmi. Ovde su govorili generali, komandanti vazduhoplovstva. Evo, ovo mora da se pročita.
Neverovanje i neznanje će da nas ubije, jer nas posmatraju i mere i sa druge galaksije. I možda oni najbolje znaju ko smo i dokle smo ili nam još uzimaju uspavene mere i snene namere. Evo, možda neko drugi da je, zna više ko smo nego mi sami. Da, propast Jugoslavije počela sa invazijom vazemaljaca na Podgorički aerodrom i general Zvonko Jurjević, Blagoje Grahovac su digli avione, borili se sa vanzemaljcima. 29, Migove 29. Da, digli su sve i borili se s njima. I ja sam mislio da će ljudi me optužiti da je to zavitlavanje. I onda sam otišao na pijac i meni ljudi su rekli, video sam ja, svi ljudi na tezgama. Nisam te odmah se javio, baš zbog toga. Čekaj, ali ti se meni javio posle nekoliko meseci da si video i ti. Gde si video? Evo ovako. Sa Gradivirom Đurđevićem, koji je bolest, nije mogao da dođe i u pesmi Fusnoti stoji da je namenjeno njemu ovo pesmo, on mi je svedok. Silazimo njegovim Citroenom preko Niškog autoputa sa nadvožnjaka i pričamo onako najobičnije, odjednom, kao vidiš šta ono u nebu, pogledamo neki zrak, kao mesečina, neki oblak, onako iza se vidi mesec, međutim, iz tog ugla, to je samo u jednom uglu, izlazi pravougaonik ogromnih razmera od svetla, čisto, znači, nema nikakvog štršenja zraka, znači, najpravilnije što postoji, takav pravougaonik. I mi se čudimo čitavo vreme šta je ono ogromno u nebu. Idemo lagano kolima, parkiramo ispred mog stana, ispred kuće, u Milutinu Milankovića 16. Čitavo vreme sumanuti, kako, a gledali smo jedno par minuta dok smo išli kolima, kao zamagnetisani. Odjednom oni čista mira kaže, jeli, vidiš li ti što ja vidim ovo ispred Šofešajme? Šta? Da, vidim, šta vidiš? Kaže, zrak. Zrak nekih metara, otprilike na metar i po dva, horizontala totalna, čito vreme, pa se pomeri lagano levo, pa se smanji na 50-60 cm, pa ode pored drugog fara, a uvek u horizontali. Ali sporo, to traje dugo, pa onda ode malo niže dole, pa se raširi, pa se skupi u tačku, pa ode skroz u jednom trenutku otišao do lampe ulične svetiljke koja je nekih desetak metra visoka blizu svetiljke, pa se opet vrati dole i u jednom trenutku se on skupi, to je u pesmi opisano, na nekih 70 cm zadebljanje i u njemu kao da sve vri od nekih bića, kao da ima milion bića, zrak je pun nečega unutra. Mi je kao sumanuti, kažem, ja imam kameru, daj da snimim. Kao što ne pričaš, ja vadim kameru, ona neće da upali. Ja kažem, imam bateriju od 4,5 sata, jaku bateriju, brzo menjam bateriju, stavim i gledam čito vreme zrak na 1,5 metara ispred Šofešajme. Stavljam jaču kameru i ona počinje da se pa... Ja sam mislio sad brzo ću da reagujem i da ga uhvatim. Istog časa kad se ja ovako reagovao, on se do tada se kretao kao puž. Istog časa pored levog fara izbrisao. A da ste znali Esperanto, gde bi on kraj bio? Čekaj, se ti njemu obratio? Ne, mi smo fascinirali, ne znamo šta se dešava. Evo, Vladane... Ja mislim da čito misli, nije dao da ga snimi. Evo, napadaju razli... I treća pojava, paralelno iznad kuće, ja nisam stigao njemu da kažem, jer čito... Ti si vidio višenji? Ne, svetlo jedno, svetiljka u nebu se pali kao jačine baterijske lampe, pa se lagano gasi, pa se izgubi minut, dva. Šalje signal. Iznad krova, ovako, iznad dimnjaka i krova, na isto mesto stoji čito vreme. Ja kontrolišem i tu pojavu i ovoj. I u jednom trenutku ovaj zrak, pre nego što pobegao, sišao je prvi put pored njegovih nogu i mi gledamo odjednom koso, ali kilometrima dub. Ne vidi se kraj u nebu. Pa tada se posle toga vratio na 70 cm ispred se gleda. Ali evo, Vladane, često nas napadaju kao, eto, ludi Srbi izmišljaju vanzemaljce, Marsovce. Mariću, glavu na panj. A ceo Hollywood snima o tome filmove, Bliskim sutra, NLO, Spielberg se proslavio, John Lucas, Zvezdane staze. Tako je. Ceo svet se time bavi, kaže to samo ludi Srbi izmišljaju vanzemaljce. Ne, u Nemačkoj postoji čitava jedna plejada ljudi. Srbi jedini vide te vanzemaljce, a oni snimaju filmove o tome. Uzima pare na vanzemaljce. Ovi ljudi, Nemci, stotine knjige ima objavljaju o tome. Čekaj, Nemci isto... Zovu su ufolozi i kažu da postoji 100% vanzemaljska inteligencija. Evo, i Nemac, Erik von Däniken, koji je o tome pisao tolike knjige, iako je držao neki restoran tamo u Švajcarskoj, je to u Nemačkoj vrlo popularno da svi žive.
Jeste, to je vrlo ozbiljno, se temeljito bavi. Čekaj, ali Nemci... Celo života bavi istraživanje u kolom... Jeste, ali Nemci ne viđaju toliko vanzemaljaca kao Srbi. Više Srbi nego Nemci. Čekaj, viđaju i Nemci, jel? Pa knjige o tome pišu. Znači, postoje mnogo knjiga o tome. I oni tvrde da je to tehnologija koja je daleko ispred nas, da su Amerikanci i Rusi došli u kontakt sa tom tehnologijom, ali ne smiju da uznemiravaju javnost. Evo recimo... Jer bi došlo do uzbune na zemljenu kuglu kada bi se objavilo da nas prate jače Dimitri Medvedev je, kad je postao predsednik, deklasifikovao materijale KGB-a i utvrđeno je da je KGB utvrdio da vanzemaljci postoje. A gledamo dokumente CIA, FBI, da su i Amerikanci utvrdili da postoji to. Ali mi ne znamo ni šta ćemo sa ovim ovozemaljskim neprijateljima. 100% glas. Čekaj, sa Albancima, pa sa muslimanima, pa s NATO paktom, još nam samo vanzemaljci fale. Ali pazi, Marić, niko ne razmišlja, mi, Jure naši, i piloti naši, vidite, i američki i tako dalje. Svi su videli. Oni pokušavaju da stupe u kontakt s njim, niko ne pada na pamet šta ako su zli. Šta će biti? Zašto čačkamo? Kaja ćemo sve dana? Čekaj, naši prizivaju vanzemaljce pored ovoliko neprijatelja. Ali evo, ti si ono rasan Srbin i otkrivao si te neprijateljske misli protiv Srba. Šta si ti to otkrio u Hercegovini? A što se tiče Hercegovine, tamo sam, izvinjam se, tamo sam rođen. I od 3 godine, kako to ja volim da kažem, došao sam vlakom bez voznog reda u Čopićevoj osnovnoj ofanzivi. Mesto se zove Nova Gajdobra. To je do Gajdobre, pošto je Gajdobra poznatija sa 30 i ne znam koliko doktora nauka. I sve misli su mi u Hercegovini. Iako sam najmlađe dete i sirotinja i sve to, otišao sam u tu Hercegovinu i nekako sam zadojen tim kršem. Neka čežnja je ostala za to Hercegovine. Ja sam sad na moju nesreću, evo nemoj da se naježimo, jutros čuo da mi je jedan rođak umro, jako divan čovjek koji je pisao o Hercegovini, o tim jamama. I on je napisao nešto, nije objavio, nego je meni dostavio, zove se Noć bez svitanja. Kad je, zapamtio sam to, a već sam stari čovjek, 22. na 23. jun, 1941. godine, ja još nisam bio rođen, Ustaše su iz Ravnog, iz nekih Dubljana, Stoca, ne znam već odakle, Ustaše, to su Srbi katolici, što i mi tamo smo zvali Latini, tako se bar čuo od starih, i muslimani, pokupili su tog dana 185 Srba i bacili u jamu Ržani Do. Pročitao sam posle u knjigama koje sam i vama doneo ovde od pokojnog Njegoslava Boškovića koji je pisao poeme. Iako ste mi rekli ne čitate poeme, a i čitaju neke romane u stihu, kao što je Puškinov roman, jel' tako? On je tamo opisao sve te nevolje, a u predgovorima su napisali i ljudi kojih nema među nama, već su pomarali. Ali za danas toliko ovo je Božić, pa nećemo te neprebolne srpske rane. Radije bi da nešto uradimo, da nas zaštite. Ako neće ovi zemljani, makar ti vanzemaljci, da pomognu Srbima. Prihvatamo ih. Tesla je u jednom tekstu, Velja Abramović mi je rekao, u jednom jedinom tekstu, negdje 35. kaže da je priznao da je stupio kontakt sa vanzemaljcem na Marsu, ali nikad više, samo u jednom časopisu. I ja sam evo našao citat Tesla, na početku knjige citat. Tesla je citat, ne na početku knjige. A na početku knjige? Citat Tesla je, pogledajte, da on tvrdi da postaje vanzemaljske inteligencije. Ako je ovaj nepravedan svet prema Srbima, jedino oni gore, svevišnji,
mogu da nam pomogu. Evo, Tesla je rekao, uveren sam da je ceo kosmos... Ostavim komplet knjiga ovde, pa... Može, može. ...objedinjen kako u materijalnom, tako i u duhovnom pogledu. Nastavak Svemir se još čudi, možete pročitati ceo deo. Ali da i ovoga jutra nagrađujemo, ipak je Božić, valja se darivati. Ovoga jutra izdavačka kuća Lakuna poklanja knjigu Izlečenje. Joe Marchant kaže, iako prihvatamo da stres i teskoba mogu loše da deluju na naše zdravlje, ideje o mislima koje leče povezuju se isključivo sa guruima novog doba i duhovnim iseljiteljima, tako da prvi ko se javi 377-8255 dobit će na poklon ovu knjigu. Idemo kratku pauzu pa se vraćamo u studio. Hvala vam najlepše. Uprkos porodici, uprkos razlikama, bez obzira na cenu, jedna devojka od svojih snova nikada neće odustati.